ceo projekat XR se radi tako da postoji određena šasija koja nosi sve elemente, gdje će sam heksagoni oblik biti maska koja se tek na kraju spušta. Znači, cijela mašina će moći da radi i bez te heksagone maske koja će moći da se skine i bukvalno možda bude projekat, pa da ti kamera... Maska bukvalno neće nositi ništa, ona je kao ukras na celoj priči, znači šasija nosi sve, gde heksagoni oblik bukvalno na kraju tek spuštamo, zašrafimo i to je to. E sad ovdje ulazimo malo u problem prilikom transporta, postojeće neke nogice dole koje ćete to sve nositi, pa će morati da se nosi odozdo, ali je tu veoma pipavo da tu masku koja se naknadno šafi na šasiju morat će da bude poprilično čvrsta prilikom transporta, da ne dođe do nekog uvijanja i lomljenja i tako dalje. Sama maska je se inače isto radi od čelika od 2 mm, koja se šrafi u nekih 16 pozicija ili 14, lagaću vas tačno, nisam još brojao tačno. Kad se maska stavi na računar, ona pokriva kompletnu unutrašnjost računara i daje konačni izgled. Kad se ona fiksira u tih 14 ili 16 pozicija, kompjuter postaje stamen. Nema više nikakvih, neće postojati nikakve devijacije. Kad se maska skine, skida se iz prostog razloga s maskom, znači, sama reč maska, znači na njoj nema ništa osim tog lima, ona je samo maska. Kad se ona skine, sve i dalje ostaje montirano u samom kompjuteru, znači na nosećim elementima. Noseći elementi, pokazat ćemo vam posle kad budem skinuo masku, a sve drugo ostavio, vidjet ćete u stvari kako to izgleda bez maske i to je opet računar za sebe nevezano za samu masku. Znači maska tu dođe kao neki estetski finiš koji daje, eto, taj heksagoni oblik kućištu. To sam teo da kažem. Hvala. Ja si mu rekao, neka si mu rekao. Ok, ekipo, vjerojatno ste iz epizodu u epizodu primetili kako se sve više šalimo, ali verujte mi da je to na nervnoj bazi. Mogu vam reći da nas je taj humor, zezanje i sve ono što XR tim čini i održao na kraju dana. Crtalo se, baš se dosta crtalo. Onda je na red došlo sečenje lima, tu epizodu ste već mogli da pogledate, a u ovoj epizodi idemo na savijanje. Ekipo, ja sam mrtav, bolestan, treba da idem na operaciju, ali, nije to sad bitno. Gde si, Luigi? Sad idemo opet ko salata da savijemo, tako da pravac borča opet. Lepši deo posla. Jeste. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Stigo smo u Cut Steel. Sad čekamo Saleta, gazdu Saleta, da dođe, pa da krenemo to da savijamo, da snimamo, da vidite kako to izgleda. Inače, ekipo, da je bilo koji drugi projekat u pitanju, da je bilo šta drugo, da vam nisam ovako obećao, u životu ne bi ustao iz kreveta. Ja ne mogu da vam objasnim koliko je meni loše. Raspadam se. A i ovako, kako sam sad sam upao, brate. I nije ovoga puta zato što je širok ugao. Jednostavno sam se usušio. Nosi, kad niste uči u školu. Ribaj. Ok, ekipo, došli smo na red. Sad ćete vidjeti kako se savija. Problematika savijanja je u tome samo da saviješ jedan deo, pošto neki elementi, recimo jedan element, malo pre smo i Nemke gledali crteže, ima čak 12 tačaka savijanja. Evo ovako ljudi, posle par sati smrzavanja i priče sa Duletom, konačno smo stigli na red i vreme je da počnemo da savijamo sve ove elemente. Ja se radujem kad to dobije svoju treću dimenziju i drugu i treću. I kad sve to krenemo da šrafimo, kad to krene da dobije svoju konturu, ja se nadam da ćemo biti zadovoljni i oduševljeni. Trebalo bi nema razloga da ne budemo. Tu ekipa, došli smo do savijanja prvog elementa, označili smo tačno, sad linije majstor je označio gdje dolazi savijanje. Element ima dosta savijanja, nije preterano komplikovan, to je osnovni element, to je element na kome stoji celo kućište. Sad razmatramo redosled savijanja, jer vrlo je bitan redosled savijanja. Zašto? Zato što ako se desi da saviješ jedan deo, onda može da se desi vrlo lako da ne može da saviješ drugi, jer taj deo koji si prethodno savio zasmeta mašini, to je mašina negde zakači na njega i onda je problem, napravimo haos, uništimo predmet. Tako da smo vrlo pažljivi kod redosleda savijanja.
tek prvi element. I to je to. A šta, vi biste još? Okej. Toliko delova ima da mi je ponestalo baterije, tako da 4 sata kasnije, kao prstom, kad pukneš. Šta je to za? Užasno. Okej. U nedelje ću ti poslati DVG. Ajde, Sale, hvala od srca. Znači sad ne znam šta kažem. Okej. Košarkaš naš. I najlepše za kraj, vrate, ono. Znači, ovaj čovek, vrate. Bićeš u klipu. Ovaj, znači, ja ne znam šta kažem, znači, ovaj čovjek je... Daj samo da dođe u sebi. Znači, nije nam, ljudi, bukvalno nije dobro. Ovdje su delovi dole, da vam pokažem. Do sledećeg viđenja. Sve smo, evo, savijeno. Sad ide onaj lakši deo pod navodnicima. Sklapanje, a dobro, okej. Nosimo na plastifikaciji i ovdje završavamo ovu epizodu Eksara. Nas ste uživali, vidimo se uskoro u nekom novom klipu, vlogu i šta god to bilo. Ćao se!